Zašto se gojimo? I kako možemo da smršamo? Da bismo odgovorili na ovo pitanje, moramo znati dve stvari. Prvo, sve što jedemo ili pijemo ima energetsku vrednost koju izražavamo u kalorijama. Drugo, osim osnovnih telesnih procesa, svaki vid rada i kretanja troši unetu energiju. Kada je uneta energija veća od potrošene, dolazi do gojenja. Ako želimo da mršavimo, moramo ovu jednačinu okrenuti u svoju korist. Kako ćemo to praktično uraditi? Kao prvo, smanjit ćemo energetski unos i to na sledeći način. Kao drugo, povećat ćemo svakodnevnu potrošnju energije kroz fizičku aktivnost. Međutim, jedini način da se ova nova jednačina trajno učvrsti jeste preko postepene promene navika, a to se radi na sledeći način. Zapamti, samo ovako možemo zaista uspeti.